najpre sve čestitke za još jedno učešće, ovo je 10. jubilarni sajam, vi ste laureat. Svaki put učestvujete, tako. Da li se ovaj sajam po nečemu razlikuje od ostalih? Pa možda ima malo više sad posetioca, jer smo se bojali vremena, kako će vreme biti. Međutim, vreme nije ni hladno, ni toplo, ljudi su se obukli, došli, vidite da je puno, da bacite iglu, dozvo neće pasti na polje, jel tako? Yes. Znači, dosta ima Bugara, ima stranaca, čak sam primetio da ima dosta i Rusa polje, da je. A pogotovo naših sa svih strana, znači nema grad iz kojih grada nisu došli iz Srbije. Tako da je, znači, sajam baš ono... Pravi promotivni sajam, jel tako? Da. Šta očekujete ove godine i ajde da vas pitam kako je... Ovaj, s obzirom da vreme malo utiče na proizvodnju peglane kobasice, kako je bilo ove godine? Vreme nije bilo uopšte dobro za peglanu kobasicu. Znači, ova godina je najgora bila za peglanu kobasicu, jer je bilo previše vlage, previše toplo vreme, tako da kobasicu mnogi su morali da se odreknu toga, da bace kobasicu, da ne stignu ga posuše do kraja i tako. Znači, ovde je samo trebala upornost, peglanje svakog jutra, svaki večer. I znači, imati dobro mesto gde sušiti, znači, takvu terasu gde se susreće ruža vetrova, gde i leti čak hladno, tako moja kobasa uspeva u tome. Da li ste zadovoljni ovaj, svojim kvalitetom? Jesam, pa vidite, kod mene na sajmu, znači, kod mene specijalno ljudi dolaze koji su kupovali i kod mene se ne kupuje na jednu, na dve, vidite, se kupuje na desetak kobasici i tako se noši širom Srbije. Hvala vam najlepše i sve najbolje.